su bez vrata. Ovi ostali doma. Hajde da pogledamo sledeći video clip. Clip. Samo nemoj da sam ja, molim te. A što ulaziš u zavad? Pa, pošto imaju vizu, da bi još možda se uvijek pomijela. Ariko, da nećeš da te uvijek? Ja, ga, sve mu kazao. Šta? Pa, rekao, šta sam ja? Zoram, ono da budem dječko. Navinari mi se, navinari. Nego šta si? Moguće da je ovo zirka, brad. Edo. A uvek me šutne kad uspe. Čekaj, ja znaš ga se stavim. Evo dokaz da si lagao sve. Da, pa ja sam i rekao, lagao, povredio, izvinuo se, ne znam šta je problem. Rekao si da ulaziš da budeš prijatelj i da dokažeš i svima da lažu. Ti si ovde sa svojom ženom bio u najnormalnijim odnosima pred ulazak u zadrugu. Ovo je snimano na putu ka Šimanovcima. Rekao si da te teraju silom, ti kažeš zorom, ti Mensur koriste tu reč zorom, zorom da budeš dečko. Kako može oženi muškarac da bude dečko, ti ulaziš kao prijatelj? Da, ajde sad objasni to. Ja ne znam da li sam ja na ulasku bio tamo u studiju kad sam rekao. Ja sam rekao da ulazim kao prijatelj. Samo ti reći da imamo još dosta. Dobro, to sam i rekao. Nije nikakav... Da, evo, David može da potvrdi. Onda se ovde desilo što se desilo. Proradile su emocije i to je to. Rekao je da sedi napred, pošto je dugačak. Kad vidim, sećam se šta je problem. Eto, to je to. Dragana. Dobroveče, Milane. Dobroveče. Jesi odslušala sve? Pa nisam... Šta nisi tačno? Nisam čula samo po prvu rečenicu kako je počela. Rekao je, jer idu ovi, pa i ja da idem. Kad ti ga pitala što ulazi, rekao je, idu ovi, pa idem i ja da se izreklamiram. Instagram. Ona je rekla, jer nećeš da se dokazuješ, kaže on, jok, jok. Sve je već dokazano. Hoće zorom ljudi da ja budem dečko, a ja sam prijatelj. I onda ona njemu kaže, ni meni nije jasno kako može oženjen čovek da bude dečko. Kaže on, pa ni meni. Gde su njih dvoje najbliži tu. Najbliži su. Da li ti ovde deluje da su njih dvoje u lošim odnosima, Dragana? Pa to je ono ja što sam pričala kada sam... Kada sam do... Ne jedi na silu, Edo, jabuk, ostaj i ješiš posle, nije kulturno opšte. Poješiš i bubicu, ajde molim te. Dragana. To je ono kada sam ja pričala na početku, kada sam rekla da... To je ono kada se Mića ubaci. Ja, Mića na početku nije... Mislim, Mića je razumeo onako kako me on prezentovao. Ajde ovako, evo, da kažem... Nešto što možda nisam pričala, nije ni bitno. Ovako, ja sam rekla, pošto mi smo ovde imali jednu raspravu kada on rekao da smo mi ovde kao od napolju septembra započeli neku priču, nešto. Suština cijelog odnosa našeg od ove 2,5 godine, mislim, generalno, ja sam uvek da znala da on mene uvek laže i normalno samim time nisam... A te kad izađeš napolje, Dragana? Kako? A te kad izađeš napolje? Samim time... Sad ću gleda, samim time ja sam znala da nisam, to ono što sam ja govorila, da sam ja čitavo vreme neko vagala u smislu između njega i mog bivšeg supruga. Zašto? Zato što sam smatrala da on je uvijek bio više upućen u moje stvari što se dešava, a ja nisam bila upućena u njegove. Mislim, jesam, ali puštala sam njega da on priča, nisam ništa silila, ja sam njemu pričala kakva je situacija kod mene i šta se dešava. On je meni uvek savjetovao, ako sam nešto odlučila, trebam to da istrajem u tome, u smislu da trebam da shvatim sama što treba da radim. Meni nekako se uglavnom sav haos dešavao u Beogradu, a tamo dole nekako se bilo, da kažemo, eto, zaštićeno i sklonjeno po strani.
Ja sam milion puta s njim, to ono kad on mene uhvati, kad mi kaže ti si stalno rekla danas kao podnosim zahtev za razvod braka i ti sutra odeš sa svojim mužem, zato što pokušam da im njegovu reakciju, vidim da on ništa po tom pitanju nije radio i ja sam smatrala u tim momentima, naravno, mene je suprug molio da se pomirimo, da budemo zajedno, pokušavao na sve načine da ostanem s njim, da ne idem. To ne znači da neće opet. Kako? Što ne znači da neće opet. Neka, ne treba, neka, mu se srećem. Tako da sećam se da je stalno je to bilo, ja sam normalno nisam žela uopšte taj odnos da prekidam. I to je ono kad sam rekla, kad smo se u nekim, to su te razmenjene poruke gde ona priča jedno, ja njoj ispričam drugo, a on priča svima verovatno nešto treće. Ja sam znala ono što on meni prezentuje. I ne, donekle sam ja sam njemu u septembru rekla, prvo ću ići u zadrugu, ja sam rekla da mene više ne zanima da će se on razvoditi ili neće. U smislu sam rekla da jednostavno mene to više ne interesuje. Ako smo toliko već nešto gurali ovako, onako i ne znam, sve se to tako provlačilo, ja sam rekla da ja nema potrebe da on zna što treba da radi, da ja jednostavno sam u svom životu, ja sa svojim suprugom razilazim, te se razilazim, tako da kod mene je vrlo jasna stvar. To je leto kad smo mi trebali da idemo na more na leto. Ja sam otišla sa Oljom u Budvu, mi smo se razišli zato što ja sam videla da ta priča opet bi morao nešto da smišlja, da izmišlja kao što je smišljao kad smo išli u Portorož. Jednostavno je tad bio kraj gde smo se mi na moru i svađali. Ja sam tad smatrala da ja ako smo se pozvali ne idemo na more, on je pokušavao da se vrati ženi, da sam ja sam slobodna devojka, znači imam prava da radim šta god ja želim. Ja sam se vratila s tog mora, mi smo tu razgovarali, on je rekao da će on to sve nekako sporazumno da rešava. Nisam ja njega silila, da sam ja njega nešto pritiskala, on valjda zna šta treba da radi. On je mogao da kaže ja hoću ili ja neću, ne mogu ja nekog sad zovem, priteram ga puškom uz zid i kažem ti nešto moraš, ne, ti radiš zbog sebe. On je mogao da kaže ja neću, meni ovako odgovara, ako ti sviđa, sviđa, ako ti se neće nikom ništa, znači uvek je on nešto tako. I onda kao kad smo mi htjeli nešto u septembru pravimo i kad smo ušli na proslavu Pinka, tad je krenuo haos. On je meni rekao, trpili smo tvoj haos godinu dana, e sad ti istrpi kao ovaj haos, pošto smo priterani do zida, nemamo više kud. I ja sam onda rekla, rekao, dobro, nije problem, da kad smo došli, svaki put na meni kao, e, to je onda kad mi kaže, dođi za Novi Pazar, što dođeš za Novi Pazar, mislim, kako ja da dođem? Druže, ti nisi raščistio neke stvari, ja zato nisam želela da dolazim, nema ni potrebe. Koje stvari, to je sve normalno, tebi sad jasno po ovom video? Pa meni, ja ne znam, meni ništa nije jasno, iskreno ti kažem. Da li si verovala da ne postoji ovaj snimak i da je to neka stara priča? Misliš da bi se ja kao voditelj i novinari služili takvim lažima? Pa meni, znaš šta meni nije jasno? Meni nije jasno, evo sad ja koja sam... Ja sam uopšte ovog snimka. Evo, meni nije jasno samo ja koja sam znala, recimo da, eto, moj bivši muž, kad sam izašla, ima devojku iz zadruge i kada sam ja išla i mi se sreli kući, to sve okej, znači ovo je devojka. Ja ne znam šta je on, šta je on pričao dve godine, ja ne znam ko u to možda da poveru. Ja nemam pojma, ja bi, sad ja da sam vozila muža i da znam da on nešto imao sa tamo nekom devojkom, pa kako znaš da on njoj nije rekao da do toga nema ništa? I da je došao ovdje da je obećao svoje ženi. Ja ne znam kako je prošle godine njemu... Ne, ali meni nije jasno kako je prošle godine prošla priča, torte, svega, da to tako izvješ, pa ja ne znam ko veruje. Pa dali su svom braku drugu šansu, Dragana, treću. Pa ja sam rekla da smo se, ja sam se ovde, pred ulazak, mi smo se posvađali, ceo septembar i on meni, on će ovako, on će, on ponedeljak, nešto, utorak, on sreda, rekao, ajde, ajde, rekao, odmah, sad, rekao, nemoj, rekao, sačekaj da prenoći, rekao, pa bolje u sredu, ujutru, totalno menja mišljenja. Ja sam to tako pustila niz vodu i jednostavno, naš odnos je isto bio takav, eto, znači, ništa nije bilo nešto definisano specijalno, jednostavno su se i dalje smo tako uvukli posle tog mora, znači, ništa se konkretno nije dešavalo s njegove strane. Ja sam nekako... Nisi njemu dala ultimatum pred ulazak da on u zadrugu može ući samo sa papirom za razvod? Da je to bio uslov da... Pa ja sam... Ne.
slagala. Ja sam... Pa evo kako se... Sad se ne poklapaju, sad se ne poklapaju, sad se ne poklapaju... Tako je rekla, sad ne poklapaju priče. Sad ona priča da je ona mene neće nikad pomenuti taj razvod i nikad to, nikad to. I onda mi je dala ultimatum. Ne, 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 ona je sad rekla posle mnogih stvari da kao neće... To je bilo u septembru. Aha, okej. Znači, rekla je u septembru, u oktobru, ušla je u oktobru. Znači, nikad nije tražila razvod. Možda jeste želela. Kad je mi oci rođen? Ali nikad nije tražila. Ja sam... Rekla je mene, ne interesuje, radi kako ti hoćeš. To može samo da kažeš. Ali nije ni bitno. Ne, to sam rekla, rekla... Ovde ništa, niti se ja sa nekim ljubim... Koliko su ti sad stvari neke jasnije, Dragana? Niti se ja sa nekim ljubim, niti ja nešto radim loše. Da, ali nisi rekao da ideš ovde u reality zbog kosmičke ljubavi, kao što ste predstavili? Da, ja sam ovde kad sam ušao, Marko, ti nisi gledao taj klip, i ovde kad sam ustao sam rekao da smo prijatelji i da dolazim... Gledao sam, ja bio ovde... Ruka na Zilkinom krilu, sve se vidi, vrati. Sve se vidi. Pa normalno. A rekao si... Što bi prijatelj volio i ti dao šansu i ti bio. Zato što i to njoj nije trebalo, ništa ovo. Da, pomirio si se s njom. Nije, Edo, nije ti si pričao da kvari priču sa tobom, pa kvari priču decenije. Samo nešto, sad ću da pomenem... Kvari priču decenije. Ali ljubavno bile između tebi, nikad prijateljstvo nije bilo. A sad ću ti pomenem priču decenije. Ovde kad smo ja i ona seli, meni ta priča decenije nije pala na pamet. Došlo je pitanje, Milan je bio tu, došlo je pitanje od novinara kao Dragana... Ne, ne, to je bila prva ili druga, ne, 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 na Balkanu. Ne, rečenica je glasila, pitanje novinara od gledalaca je bilo Dragana, odrone, zašto kvariš priču decenije? To je taj rečenica meni ušla u glavu, ja sam to zbog toga pomenuo. Nije, nisu tada, Milane, bili ni klipovi uopšte puštani. Nijedan klip nije bio pušten, četvrtkom pustili se. Najjača priča na Balkanu je ovdje pominja. Radionici ni klip nije bio pušten. Samo su vas... Ama, klipovi, Davide, bilo... Bilo pitanje... Nijedan klip nije pustio, ne klipovi, ništa nije pustio, ja znam, ja sam gledao, baš bio. Oni ušli samo šapton uvo, to je samo... Ne, ne, pitanja su posle postavljena na osnovu toga što je on rekao. Ma, Edo, uredite se, na osnovu toga su išle pitanja, ja znam, ja sam gledao. Ja sam baš bio gledao kad si ušao. Ali to nije moja rečenica, to sam ja ovde čuo, šta ti je? Ne, ti si rekao bio, na kontu toga je bilo pitanje, onda tek posle toga, jedno, dve, tri, jedno su tek počeli klipovi da se puste, nije ništa pustano četvrtka. Ama, Davide, ja sam klipove video na ulasku, šta će meni klipovi od četvrtka kad sam ja sve dovoljno video u toj priča, ništa nije puštena. Samo nešto, Davide, ja to znam. Razumiješ? Ja znam da ti klipovi, ja znam što nisu puštani klipovi. Pustilo je nešto da se desi. Između njega. Upravo si ti rekao tada, nije bilo ne pitanje, upravo je tada. A ti si tad sprečavao. I onda na kontu, tada je bilo pitanje. Normalno, normalno. E, i tada si iskoristio formulaciju priča decenije, zato što je bilo pitanje. Dedo, zašto si rekao da priča decenije? Da, na kontu njegova priča je bilo pitanje. Samim posmatranjem nedelju dana njenog boravka ovde, pre ulaska je meni bilo dovoljno da ja znam šta će da se desi. Nisu meni trebali klipovi, nisam ja blesav, šta ti? Da, nije niko rekao Dedo to. Poenta je bila da si ti znao šta se tu dešava i ti si ono u radionici kad si ovako pokazivao i pričao što kvariš priču za decenije. Nakon toga su stigla pitanja gledalaca i postavljeno je pitanje. Edo, zašto? Milan je rekao da sve čuje šta se šapuće. Onda je posle toga pitanje i tek se onda posle klipovi. A posle tri nedelje je... Klipovi, tek ništa nije bilo pušteno. Ali meni nije trebao klip posle tri nedelje. Ti je Davide. Ne, nema veze, ovdje klip, samo spod. Dobra, sad ne bite ta rečenica o priči decenije, ja ti pričam... Ali Vedo, vrlo je logičan zaključak posle priče o novinarima i da ulaziš do Instagrama novinara, ovoga, priča... onoga, i da dokažeš da... Meni priča decenije... To je sumljivo isto. Meni priča decenije najmanje je bitna, to je jedna stvar, druga stvar... Ja mislim, Edo, iskreno da je vas zajebao ovaj virus, da ste vi trebali iz Ilka ovdje dođe, iskreno tako mislim. Druga stvar, prvo priča decenije, drugo, meni je bilo dovoljno tih nedelju dana njenog boravka ovdje, za mene je tu već bilo završena stvar oko toga, znači meni... Stefane, ona se garant sprdala iz razloga što je on ovdje rekao, da joj je rekao da on ulazi... Da, snimala ga slučaj i ispitivala ovo. Ne, ne, namerno, jer je pretpostavljala da će se ovo dogoditi. Pretpostavljala je da će se ovo dogoditi 100%. I onda ga je pustila da vidi i sad će ga usrati. Matora, samo sjeku. Ali mene ovo ništa ne usirava. Što ja ovde ništa... Ne, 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 usirava, usirava Dragana. Matora, da li sada shvatate poentu da je Eda svoje supruzi rekao, ako ste vi pratili,
da on ulazi da se opere od Dragane Mita. Da, on to kaže da su oni samo prijatelji i da nema ništa i sve to. Ali ja vam kažem, ima još... Gde ćete sada da vidite neke druge stvari. Da, ali ja... Matora, da, uhvaćen je u laži zato. Direktno. Jeste, kako ti to sad... a, iskreno, da ti kad baš sad komentarišem tu sa Davidom i to, ja sam prva bila za to da ona uđe. Da, mislim da je Edo isplanirao sve ovo. Samo meni nije jasna jedna stvar. Evo ovako, ja kad sam bila sa Sanjom na Maldivima, mi smo se čuli s Draganom, čestitala nam je i Dragana mi je rekla da će ući prvo ona i da će ući Edo, da dokažete vašu istinu, da ispričate vašu priču i sve to. Onda sada se pojavljuje Edov klip sa Zilhom. Znači, on je i Dragani rekao i dogovarao se da će da uđe, a ujedno je i ženi pričao da ide da dokaže da je prijatelj. Kontra priče pričao. Pa gde priča koja upali, pritom, kako bude. Pritom oni su se snimali i slikali svih poslednjih dana. Priča. Iskreno, sad sam pomislila pa, i to, baš sam pričao da sa Davidom. I Zilha mi je malo čudna što je svesno to prihvatila. Međutim, opet, pošto je ona žena, jedno što ti kažeš, izvini, Matora, samo sekund, ali je lako bilo ubediti kad je gledala Tomovića i Dragana? A i pre toga je on davo šansu konstantno nadi. Znači da održe, da vamo išli su, pričuje, znate, priča Aqua Park, ludila, ovo, ono. Tako da iskreno ti kažem, Milane... On je svoje ženi rekao, citirat ću, nameštaju mi priču i za tortu i za Draganu, on sa njom nema ništa, ulazi da se opere i da se izreklamira, kao i svi drugi, da dokaže da Dragana njemu nije ništa. Najboljim prijateljem je rekao da neće ni blizu Dragane biti, da će tu samo biti kratko vreme i Draganu da dokaže da Dragana sve lagala ili da su mediji lagali. Izvini, Milane, moram da sumešam. Ja sam slično to, sve sam to napolju otprilike i čula i znala pre mog ulaska. Ovde sam iznosila takve stvari. Svi su me napadali da lažem. Ovaj čovek i ja smo se svađali. To ništa nisi iznelo. Nema ovako, tu konkretno, nekonkretno, da si da je bilo konkretno. Ovo je konkretno, a ti nisi ništa konkretno. Što, ja nisam, odakle mi pravo donosi spolja informacije, prijatelju. Ma ja sam od starta nemoj pričao, da pričaš, ne medijski deo. Nemoj da pričaš to, molim. Zorice, Zilha je volela i patila i pokušala da spasi brak. Tako je. Oboje su dali šansu tom braku. I on je ovde jasno, možete čujete sve što je rekao, ako vam nije jasno. Mislim da to i ptici na grani jasno, njihov razgovor, zašto on ulazi u zadrugu. Tako je. Je on govorio iz početka, ne bi ni priznao da ga ona ispratila. Tako je. Da li je Dragani sada jasno da je ona višak u ovoj cijeloj priči? Da je ona iskorišćena samo? Pa, ja ne mislim da ona glupa žena, da je jasno, potpuno jasno. Nije glupa ni malo. Pa naravno da nije. I to ne bi... ne bi Zilha uopšte dozvolila, koliko ja se sećam iz priče, s polja i svega što se dešavalo, da Dragana nije počela neku priču sa Vladimirom Tomovićem. Shvatila je, ona će biti s tim u vezi, ovaj će ući sve što je rekao Zilhi da će uraditi. Međutim, evo, bi šta bi, nažalost. Znači, on je lagao i Zilhu, lagao i Draganu, očigledno. Tara. Jasno kao Tara. Dan. To... Šta misliš da je Dragana, da te pitam direktno pa prokomentariši, da je Dragana ostala u vezi sa Tomovićem? Da se bila bi najsrećnija žena na svetu. Da, dobro, to bila bi i voljena i poštovana, a reci mi, da li misliš da bi Edo uveliko bio sa svojom ženom? Ne mislim to. Mislim da ovo što je Matora rekla, da je on lagao obe, jednu na svoju stranu, drugu na svoju stranu, pa da kažemo gde upali. Mislim da ne želim da ne bi bila sad u Draganinoj koži, stvarno ne bi sad ulazila u te, da kažemo, opet sam rekla, familijarne odnose jer se tu i ne razumem, ali iskreno u Draganinoj koži ne bi bila da posle 8 meseci skapiram da sam sa folirantom, lažovom i prevarantom, da sam iskorišćena, da je neko, plus medijska pažnja, plus Evo Đedović isto tako dobacio, da je Edi bilo najlakše na svetu da kaže svoje ženi da on sa Draganom nema ništa jer je ono u tom momentu, da kažemo, imala dečka. Faktički Tomovića, Vladimira, on njemu je bilo najlakše da on ubedi svoju ženu da će on ovde ući bez problema, dokazati prijateljstvo i sve to imao je i temelj. Taj temelj mu je izgradila Dragana time što je bila s Vladimirom. Mislim da... Ona je njemu išla na ruku svojom vezom sa Vladimirom Tomovićem, ona je išla na ruku. Bukvalno je išla niz laku da on laži, da laže, bukvalno je samo poskrepila svaku njegovu laž. Mislim da ono što sam rekla prošli put, da momenat da je Dragani treba šama realnosti, da je ona i žena i majka i...
i nečija ćerka, ako od ovog klipa nema veće šamarčane, ne znam, ne bih joj bilo kože, iskreno, meni je, iskreno, previše mi je krivo, sad isključivo zbog Dragana, jer je Dragana moja drugarica, ne bih joj bilo kože, znači, fuj, iskreno. Dragana je sve negodovala i smejala se čak. Kada su bile te priče, verovala vidite, Marko, daću ti reš samo verovala sekund. Verovala mu je, znači to stoji, da, ja sam rekla. I ona je mislila da ovo ne postoji. A i, da, bre, nažalost, verovala. Ma, kako će reagovati kada vidi sledeće priče? Ajmo da vidimo. Ovo, meni je iskreno krivo zato što je, eto, to je taj odvratni deo ljubavi, gde zbog ljubavi budeš slep, daš sebi za pravo da veruješ osobi koju voliš, šta god ta osoba pričala. Ove, nije ona ni prva ni posljednja koja se desilo, da, tačnije koja se zadesila situacija da veruje nekome. Iskreno mislim da će tek sada se kaje što nije ostala s Vladimirom, da će tek sada se kaje što nije batalila celu ovu priču. Samo mi je to iskreno žao što je sebi dozvolila da veruje njemu i sebe pokopa, da od sebe napravi odronu u celoj ovoj situaciji. Ja neću da se mešam u to, rekao sam, u te porodične muž-žena odnosi, ja se to ne razumem. Ovo je situacija koju da je rekao, bre. Isključivo Draganu, njem je žao, ovo je ne daje šamarče realnosti, nego Božem sačuvati. Pristala je na to, ali samo verovala. Ajde, dalje. Mićo. Mićo, ti sad sve jasno. Meni je jasno sve već odmah bilo, zato ja volim Dragani par mjeseci da pusti to, da se čovjek vrati svoju ženu, a to govori već ima od nove godine to govorim, da ja sam vidio kako shvataš, međutim, jednostavno, Dragana Edu vjeruje. Da li sada shvataš, Mićo, zašto je Dragana mjesecima trpi i još se biraju pitanja da ne bude uvreda i na koji način je ona predstavljena napravo? Znam, kapiram ja to, ali isto tako Dragana je mogla u tom među... I na kakvom je stubu srama? Dragana je isto tako mogla u tom među prostoru. Čim se pojavili prvi zirhini komentari, Dragana mora da shvati da tu postoji zirha kao osoba koja jednostavno nije izašla iz braka. Meni je prezentovano od strane Dragane i Eda priča da su Edo i zirha se razišli. Da je žena otišla, od nje odvela djelstvo, znači oni su kraj priče. Uopšte nije rečeno da je ova priča. Tako je, rečeno su oni razišli. Ja sam rekao, zašto ljude koji su se različiti tjerati nešto na silu? Tako je. Međutim, čim se zila pojavio, sve kod Dragana, u ovoj priči vidiš da ovdje postoje nešto, pusti čoveka da se vrati svoje žene. I rekao sam ovo za neku rečenicu. Sve što sada uradila, ako uradiš pravu stranu, ustaneš i kažeš, kajem se za svega što sam uradila, možda sam izmanipulisana, a možda i nisam. Da li volim Leonu Edu, sada je to manje, uopšte nije ni bitno. Smatram da on treba se vratiti svojoj ženi koja je s moje strane bila ponižena i uvrijeđena. I da bi to bilo sve okej, da niko više ne bi Dragan ništa zamjerio, ona bi tu sebe opravila na taj način, pogriješila, da pokajala se i onda bi Edo bio doveden pred zid da on odlučio o svom braku. On samo da odlučio o svom braku. Ovdje Dragana tijela neta upetljena da ona ovdje i tekako odlučivala o tom braku. Da ona zavodila njenog muža, da ona se borila za svoju ljubav. To sada priča gdje Dragana... Miće, da li je Draganu briga bilo to što je ona njemu rodila troje dece i još što nije očigledno upućena uopšte u njihov odnos, da je to njima normalno da se mire. Dragana je ovdje rekla par puta da sad isto rekla kao da on čisti te svoje stvari, međutim Edo kaže drugu priču. Oni najbolje znaju kad su bili u potrazi o čemu se radi. Ja nisam znao, na primjer, da se on javljao ja nisam znao da se on iz Poreča javljao i da je lagao da je u Sarajevu. Bosanski su lokaciju slali, Dragana sredila. Ja sam mislio da su oni na odmor, znači zvanično javno idu na odmor kao neko ko se voli. Nisam sumnio da on ima bilo kako više obavezu morao prema svoje žene. Edo, da li ti stvarno misliš da u ovom trenutku kada